Evo i našeg domaćinskog kupusa, kuvanog u tanjiru. Pogledajte samo ovu lepotu. Miriše cijela okolina. Evo našeg fantastičnog recepta. E sad, on se kuva najviše zimi, najviše i na svadbama. A najljepši je kad zamiriše u našoj kuhinji, pa miriše cijela okolina. Jer svaka domaćica mora da zna ovo da spremi, ali ono pravo domaćinski. E pa, to je to. To je pravi kuvani kupus, ali domaćinski. Evo pogledajte. A sad? Sad degustacija. Ne znam, ja sam ljubitelj svakog kuvanog jela. Bez obzira šta je bilo, samo kad držim kašiku. Ljudi moji. Kako se dobro jede u bakarnoj kuhinji. I bit ćete sigurno, ako me pratite, i ako spremate moje recepte. Zaista, je spremiti ovako, u loncu, šerpi kako god hoćete.
Ne smijem, vodim računa na svaki pokret, kakav napravim. Jo, što je dobro. I znam da neki pojedinci samo jedva čekaju. Kao ono kad sam liznala nožić, pa nisam htjela da sklonim. Vala, što je dobro. Uz ovo normalno proja. Peče se. Biće i ona. Kad odete negdje na svadbu, najviše čekate taj kisao kupus. Što je masniji, to je bolje. Ne znam. Izbjegavam masnoću, ali kupus, a tražim masnoću. Sklonite ovo, kad se skuva. Ja obično tako radim, to kupim. To je predlog za današnji ručak. Znam da nećete ovo kuvati, da me nećete saslušati, da me nećete poslušati, ali moje je da vam ostavim u amanet, što se kaže. Znači, jedan dobar, zaista fantastičan kuvan kupus. Kako ga dobro spremiti pravo domaćinski. Čekam vas sutra ujutro sa novim receptom. Dođite, dođite se prijavljujte, pišite. Hajde da vas vidim. Da vidim komentariće. Komentariće da vidim. Obradujte me sa komentarima i pišite vašim prijateljima. A baka, baka će se moliti Bogu da nam Bog svima nama podari puno, puno zdravlja, da nas sačuva od teške bolesti i da nam pomogne kad padnemo u nevolji. Molim ti se, Bože, pomozi nam. To je sve za danas. Ljubim vas, vaša bajka. Čekam vas ujutro. Dođite opet. Hvala što ste me pogledali i ovaj dan. Nadam se da ste opet nešto lijepo naučili. Duše bakite. Prelepo.